I posljima da vaš umor epizodu, kao što vidite, danas igramo Dota. Mi da prvi put na drugi put na kanalu. Ja neki stari video koji sam ono baš pre igrao. A to je bilo kod mog brata dok igrao, to smo snimali ja preko televizora i ono ovako igrao. Eto, a sad mogu da snimam. Mogu sad i igrice da igram. I da. To sam da, da. Danas je epizodu ću pokušati na podom ovog prosta. Da. Samo onda bi ubacim, znači što mora idem u centar. Ajde, hoće neko ovog peta. Ništa ne sluša. Dok tapkam, onako dok hodam. I... Šta je bro? Ništa, ajde, ja ću ga kupim, pa što bude, bude. Mogu biti da ga tradam. Evo, žedanje. Ako ga niko neće... Onda ću ja da ga... Važim što će da ispadne. Čekaj, šta je taj? Trebalo bi da je Legendary onaj. Ne znam, ne znam. Da. Da. Ako dobim nešto loše... Na dobro, onako ne igram toliko tako da što god dobim. Ja sam dobro napisao. Ajde. Ajde ljudi bre. Dajte trade. Če su im? Jel, oni misle sam ja toliko glup da dam trade, to jest accept. Ništa. Ajde da ga... Da. Jo, brate, koliko je ljudi. Uspas. Ajde,
vidi, želi neko trade ili ne? Ne. Okej. Niko ništa nije to. Možeš ti? Ljudi, moram da idem i da se kupam, evo sad mi došlo ovako kao da treba da budem u školu. Evo, još treba da se kupam i to je to. To je ovaj moj egg. E, sad što ono, baš odavno već došlo ovaj. E! Vidim da jede. Ste sigurni da nećete četi? Mulja si ja prodala. Tudu bez. Ne. Staj ruku. Bojim se ništa. Ne prizne moj komon. Rare. Dobro je. Mislim, može i rare, meni nije. Prave. Mislim, to je dobro. Šta je dobro? Aha. Dobar dan. Hoće li neko trade? Hoće neko trade? Besplatno. Ne bih ni ja tačiti. Just accept. Znači ti. Ej, ej, ti. It's okay. Znači dođem na adresu. Nemoj da si mi sad dao. Taj čet. Da kuću ne dam. Niko još reka. Old toy. Imam i ja. Gdje su? Evo. Ne. Koji sam neko? Vidiš ti ovo? Što je dobro? Može se vozi. Ajde. Ajde, vrate. Sajk, imam to. Ništa, ljudi. To je bilo to što ću epizod. Nadam se da lako jeste. Ostavite like.
i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav.